Unde a stat de Raj? Čekaj, Sajra, ti stoči. Ovdje sebi da se... Sajra, Sajra. Adriana, il fino sa Adriana. Da slavoli. Šta sad? Nisi produžila. Je li lijepo ovdje, ha? Ja. Koliko? Puno. Puno, a da samo gleda šta će da tu. A ima svega. Gleda. Ovo će mama da uzme. Ingo je? Filđan džez. Ti samo gledaš šta ćeš da kupiš, jel? Toliko je veliko sve da ne možeš ni obići. Treba tko je dana da stojiš. Mi idemo vidjeti šta ima tu. Imaš kafiće svugdje. Hrana. Jana, vidi tamo neki puni ruskak. Ja mislim da je lor. Šeći vidjeti. Jeste, gle. Hajde. Jesu lo. Imaj Maša i Medo. Koji hoš? Koji ti? Konjičaka. Ne moš izvat, ne moš izvat. Sačkajte. Dobar dan. Kuda ćete? Hajde ovdje, hajde tam kuda ćete. Hajde, idu vidjeti šta ima. Šta ima? Šta ima? Ništa, a vi šta sve se prodaje? A ti kažeš nima ništa, no? Jel? Jel, nastavljaj.
kažeš nema ništa, a vi šta se prodaje? Šta se prodaje? Imam svašta. Ti samo tražiš gdje onaj sladoled, gdje? Hajde vidi šta sve ima. Ćao. Viš kako su svi fini ljudi tu, hajde. Jel bio tuđe sladoled? Ja se ne sjećam. Nije. Ali je tu bio sladoled? Ja mislim da nije. Nije bio tu sladoled. Malo višlji. Hajmo, traži to onaj, baš onaj sladoled. Hoće li ja na onaj sladoled? Prijano samo zanima gdje imaju sladoled. Jel' tako? Da. Da. Čekaj, idi gore ravno. Mislim da je bio tamo. Miki! Miki! Gdje je Miki? Tu je Miki. U, vidi Rijana šta mama vidi. Okay. Opet lol. Jel lol? Jel valja? Jel lol? Da. Da. Lol, lutki si. Sajra, šta imaš ti? Da vidi mama. Da mama vidi. I u tebe lol lutkica. Ha? Ne. A? Ne. A? Jel ja? Kako ste sviđa? Mama, mi smo u Bosni. Mi smo u Bosni, baš tako. Ko voli Bosni? Ja. Koliko? Da. Puno, ozbiljno. I u dedinu Bosni ideš. Vidi šta sam kupila. Vidjeli smo sve šta ti kupila. A gdje je dedina Bosnac? A, daleko. Daleko dedina Bosna? Dedina Bosna je Kotor Varoš. A ja mislila da je Vak. Ajde tamo, pazi da ne udari ženu. Onda je sad malo gužva. Ajde tražimo, gdje smo vidu sladale. Evo ni lutkica. Ona svašta. Mi smo zaboravili gdje smo bili. Mi smo vam bili. Tu smo bili, ja na doručku, a sladoled je s druge strane. Tu sam u pravu. Gore? Ja, jesu pravu. Ja mislim da smo na onoj drugoj strani, sada tamo desno gledali sladoled. A tu smo bili na doručku, ekstra. Mm-hmm. Super bio doručak. Šta si jela? Uštipke. Uštipke si jela. Jesu bili dobri? Da. Sa čim si ih jela? Puno dobro. Šta si ih jela sa salamom? Siramu. Tu ima isto neka velika trgovina. Samo da mama malo proviri. O, izgleda super. Moramo i tu da vidimo. Ajde gore kod tati i sestre. Idemo dalje. A idemo tražiti sladoled. Ali baš, evo, ja mislim da tu neđe sad treba da bude tvoj sladoled. Daj mami ruku jer je sad opet gužno. Ja, mama. Treba, jel da? A on ja ću rul punčku. To je parava. Rul punčku, još jednu, pa dosta. Ne, rul punčku, oni. Lul rusa, dobro. Da se ti ne znaš odruči. Oj, kako je gužva. Nemo vidi naša, vidi. Hoćeš? Ne. A? Vidi koji hoćeš. Ne. Vidi kako. Ne, hvala. Ovo,
da je puno slatkiša, opet. No, baš mnogo. Baš mnogo. E, Rijana, ja mislim da sad blizu tvoj sladoled. Sad voda, ravno, ravno. Ja mislim da ti treba neki kapit. Jesi ga našla? Da. U kom? Ajde, idi za Bersla. Šta? Tu imaju roza korni. Ima dala onu. Evo ga, imaju keksa, sladoleda. Imaju svašta. Svašta. Pa ćemo da vidimo šta je unutra. Šić vić šta ima unutra. Možda ti nešto bolje paši. Šić vić sladoled. Hajde, koji hoš sladoled? Ona je s roza. Ta je roza i roza kornet. Ja? Ruga, kornet. I limon. A sad konačno smo sladali. No dobar. Učiš sad? Ti će ja da idem u uklad, baš je vruć. Mislim da ima 35 stepeni. Šta je, Sajra? Ajde, gdje ćemo da sjednemo, malo da odmorimo? Kuda ideš? Povinu. I kako je Sarajevo, jel? Ha? Ovo je sad da skulbe. Dobro, hajde. Hajde onda sad reći čao, vidimo se kasnije. Čao, vidimo se kasnije.